ćemo da budemo teroristi u Counter-Strike Source drugoj epizodi. Uzimamo automatski kalašnjikov i metnemo se ispod vrata, koja su visoka 2 metra. Alo, pa brate, imaš najjači snajper. Stanite, braćo, ne može se sa njima igra, glupi. Aj, botovi, pocrkajte. Tum pum pum pum. Tum pum pum pum. Tum pum pum pum. Šta bi? Sad će mene ovaj pištolj. Ajde, jako moj, piki. Pokazat ću vam, bit će jako smiješno kad budemo nešto, jednu jako drugačije igrali. Jesam gubio. Jesam li? Nisam. Zašto? I kako? Dobre. Čuvaj. Otklej. Nije. Otklej. Da nije on možda vamo gore. Evo ga, sinko. Leonardo mlada. Kralj je uzeo najbolji snajper i pokosio ga. I sad se kurči. A mogu ja sad uzmem AWP varo da ga prospem onda ko suvog ono polivodi. Kako je neprecizno. Braćo, igramo se 7 rundi. Ne, 7 rundi. 6 rundi. I ovdje sam isto jedan problem provalio. Ne smijete 10 minuta snimati. Mislim, malo je glupo, ali šta ću ja sad? Bolje reći, moj kompjuter glup. Joj, kakav je prigušivač ko nekog ovance. No, ja ga nisam vidio, mogao sam ga ja ubiti. Dobre, ja sam ja. Šod! Gdje si? Kedara? Pre, stvarno bilo nešto glupo. Nije bilo dobro stavljati u ovim kanterima ove prigušivače. Pa ne znam što, ali stvarno ne vjerujem da si ikad koristila. Nemam pojma. Koja runda? Druga. Da znači da ćemo... Opa. Hedara. Provalio sam ga automatski. Kako me roknuo? A dobro, inače sam imao malo health. Možda i nisam, ko zna. Gramo još 3 runda je. Šta ću ja ovo potkijem, nisam ja normalan. Sad ovako, B4, B1, 4, B6, 2... Ne! Jesam majmun! B6, 2, B6, 3, B6, 4, B6, 5, B6, 3. O, braćo moja mila, idemo u rat. A ovo je sranj. Nije ovo ako onaj... Kandrijan 6. Hoćeš da staviš prigušivač, kreneš da ga staviš, samo promijeniš na pištolj, vratiš ponovo eteti ga prigušivač. O, kako? Braćo! Igramo još 2 runde. Žao mi je. Jako mi je žao. Što je sa mnom, jebote sve? Jesam ja normalan? Ja sam ovo bot kill. Naviko se. Daj, braću, nekog da roknem, a ne ovdje da prdim nešto. Dobro je. Može, ubio sam jednu, koji je prvi. Čekaj. Sad je nestao. Gledaj kako sam prislonio M-ku, ej. Sad će neku pokupiti. Sad je neće, Bog. O, moj sinko. Moj je sin.
Evo ti malo prolaze da pucaš. Evo ti tu. Si ti probušio ovo staklo? Verovatno. Opa, čekaj, otkle. Odle. Hedara, sad me nećeš pucat. Smo čuo? Sad me nećeš pucat. Žao mi je, ali ovo je posljednja. Idemo. Ura! Obukao sam se ko neki vojnik, a sad će me pokositi odjednom. Dobro je. Pokosio sam ga. Što se ja volim da kažem, pokosio sam ga. Pa ako su ga ubili tamo, mora da... Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode Kantera. Vidimo se vrlo... Mislim, čao.